Hvala vam što ste došli. Rekao bih da smo izabrali 9 učesnika jako dobrih probranih, što ne znači da ne postoji još učesnika koji bi mogli da budu ponovo tu na jazz festivalu, nego da su oni jednostavno bili već proteklih godina, čak i po nekoliko puta. Pa sad evo da krenemo od glavnog programa i otvaranja samog jazz festivala. Tradicionalno otvorit će Big Band, naravno za sladokusce velikih sastava, to će biti Big Band RTS-a pod rukovodstvom Fredija Stanisavljevića. Potom tu će biti Ming, jedan septet iz različitih delova Srbije. To je vokalni sastav koji će imati 4 ženska vokala i ritam sekciju. I na kraju jedan sastav iz Kragujevca, Thrill Seeking Polymers, pod rukovodstvom Aleksandra Ace Pejčića, u jazz svetu poznati kao Pile, tako da eto. Što se tiče drugog dana, Drama kvartet otvara jazz festival. Protagonista ovog benda je Aleksandar Cvetković, bubnjar, inače profesor na Jazz Akademiji u Beogradu. Drugi sastav koji će da nadopuni ugođaj tog dana biće Kurina Trio. Za one koji su upoznati sa jazz muzikom iz Subotice, slična će postavka biti, nešto manjeg sastava, obzirom da su oni, čini mi se, dolazili ranije u nekom kvintetu ili čak sekstetu. To će biti jedan, ajde da kažem, etno jazz, gypsy etno jazz, i njih će da ulepšava i ukrasi Uroš Šećerov na perkusijama kao počasni član. Sledeći i poslednji za ovo veče biće Miloš Branisavljević, kvartet. Ono što je interesantno za ovaj sastav je da je glavni predstavnik ovog sastava upravo istoimeni član koji svira vibrafon, što je, čini mi se, od Boška Petrovića, pa na ovamo nije baš bila česta prilika. Mislim da je pre nekoliko godina bio isto jedan vibrafonista, ali nemojte me držati za reč. I poslednji dan, naš član ovde, Ivan Švager, će otvoriti poslednji dan jazz festivala sa svojim velikim septetom, ako se ne varam, je li tako, Embar ili Ambire? Polu velikim. Inače, Ivan Švager apsolutno zavređuje takvu poziciju, prvo i pre svega zato što je veteran džeza, što je jedna jako lepa stvar, a naravno da ima 300 i više kompozicija iza sebe, a nadam se i ispred sebe, je li tako? Onda zatim drugi sastav koji će da nastavi posle Ivana Švagera biće Viktor Tumbas. To je jedan fantastičan vokal iz Subotice, mlad, čini mi se da privodi jazz studiju u Beogradu. On će doći isto u nekom kvintetu, kvartetu, ako se ne varam. I poslednji bend za taj dan, to jest zatvara jazz festival, je Ščime, jedan fantastičan sastav iz Beograda. Oni su već nešto iskusniji, ako su spadaju u uslovno rečeno mlađi sastav, mlađi bend, jel tako. I tu će da nastupi Luka Ignjatović, naravno Peđa Milutinović na bubnju, Šajnović i tako dalje. Eto, toliko od mene.